Kušića! Kušići, kanti i morči. Bio sam. Pa ne mogu svi da mogu ljudi da ja tebi se prvo obično. Koga radi? Veliko poštovanje. Dobro? Ma se s onom slikom, ali ja pričam vam onamo od toga. Nije to neko razbijanje, ali ja sam zadovoljan. Za nas je lepo. Najgore beše i učeo jutro. Stek 500 kg. Koliko ste ove male? 150 dinara. 150. Doletno, znate se s tim? Medvelja. Ti si bio na YouTube-u, a? Da probamo nešto. Nema nešto se probati kako si ovo. Ajme to. To sam sad skoro našao. Biti Bogom kad medvelja. Nemoj, molim te, kako je šta radio, ja sam tebi dao zadatak da pišeš u Da se proba. Tijemo si uzeti ovo jako. Icka. Ja sam to što pričam. On je bolje pričao, da. Bolje pričao. Ove su bolje. Nešto lepo. rukama. Ja ovdje najmanje vidim planine. Sve gvožđe. Evo mesa su, mesa. 200 dinara vina i mesa, pa to nema nikada. 4-5. Mali!
Daj mu digni vode, da mu digni. Kad se pari u pitanju ne čujem ništa. Dado! Dakle je sir? 380. Dobro, sam najbolji. Evo, ovo bio 950. Dosta bi se ti smanjuje samo sunce. Ček sad uskinem osjeku sam malo zbožen. Da. Hvala! Topli strud, topli sanac, izvolite. Imam na Instagramu, na Facebooku. Znači, tamo ima. Ima Ja mislim da nije to. Koliko se čvarci imate? Možda budeš rekao. Da, ali sam... Izvolite, izvolite. Jako su lijepi. Brskavi, šuškavi, nisu masti. Dobro, istopljeni. Da, samo išta. Ovo je dimljeno. Dimljeno, da. Drži ovo, pa ću ja da nađem u ranu. Sve ovo. Ideš i čeka čovjek. Nešto, ovo je sulo što... Da. Švajcarski, ja? Austrijski. Dobar dan, kvalitet. To ide preko Izgleda lepo na ovom. Da, možemo povratku, ajde. Se sviđa? Ma, 1500 dinara. Odlično. Jel dobra? Dođi Kače kod mene. Salčići, Izvolite, izvolite. još 2 kutije salčića i 1 bananska štruda, izvolite. Ajmo, salčić, još 2 kutije ostale.
Nema mesta da prođu. Izvolite. Izvolite. Volite. Ali za prednjega Ovo će jaja domaća kolača iz Beloga Blata. Sve kod novi. Kako je žena što je bilo s njom? 3650. Odrati mene bre. Iz Barbajića Ljiga. Ajmo doma. Malo za probu. Op, daj tu na kameru malo da vidi kamera kako škripi nož. Hvala. Izvolite, izvolite. Gospođo, malo za vas da probate lepe stvari da pokrećete. Volite svac, dobro. 1000 dinara blaga domaće pravo. Ajde. Duvan hoćete kupiti. To sam u glavi zatvorio da želim da kupiti domaće marke. Smiri se! Hvala vama. Prijatno. Hvalite. Koji?
Trošio sam ono što mi je donao Šveđanin, nema više. I ovog što niste malo parče, pa... Mislim da je straka, ne vjerujem da je... Preto. Komad slamine daješ, evo grad. Da. Evo ga. On će da proba ako hoće. Ovo je domaće. Ovo je domaće, ovo je poluproizvod. Ali koliko košta? A ovo je 9. Ovo je 9. Izvolite. Jako lepo. Uj, uto. Opa. Izvolite. Pošto to vas izvedite? 300 dinara. Izvolite. Lepo. Isto okej. Ovo je ono, prošle godine samo pisao novi datum. Šta ovo? To Ajdar pisao. Ajde, pismen. 1300 dinara. Kulovnik 1200. Ne vidim. To samo kristalisani med i on se tako, zato je koh, razumije. Samo sa kristalisani, jedan nekad med nema. Znači ovdje Imate 20 cipra. Okvića, Kaj je magda, da? Andrija. Dobro, kaj je magda, Luci? No. Izvolite. Pazite, pobacite malo. Tako, domno ti se vara. Hvala. Prodavnice pune, ali nije to to. Hvala. Izvolite, domaće proizvodnje.
Ja sam dao da one gosti su mi iz Makedonije, sestra. Imao koji telefona, ovdje možete mikrofon svoje. A, ko, da, dobro. Izvolite. Izvolite. Spada. O, pola kad, kada boje. Leta, evo ti vrući. Toga malo pauza, tamo negdje avgust mjesec, još ti Jada Leskovac pa jedemo. Da. Stvarno te vidim da stvaraju. Da, do 1. marta dok ne krene sezona, već smo tamo. Sad više ne može Čekajte malo, ne ljubi ono. 1000 dinara. Malo ljučkarska. Ne, obično. Volite? To nema nitrata, nema polifosfata, nema ništa. Pa su ovdje kupovali ketut nitrata. 50 evra i teraj. Jeli su mesa samo dvoje. Ali bilo Bitno da nije narod gladan. Da. Dobar dan, izvolite, možete se špricati, tu napiše Kum vode zle. ali ima taj... 3. Koje? 250. Izvolite, kačem,
Izvolite, izvolite. Može, idemo. Odbrojite ili... Postavite ga. Opet Baja zastavio. Jesam, svaki si došao. Kako si? Izvolite, treba neko pomoć. Je nima u radu. Bilo je danas. Pa dobro. Je li ovo za probu? Kako što je od Burjana? Yo! Imamo ih 900 dinara.
A te male su po 250 dinara. A imate velike ovako 700 dinara, znači sa medom i bez meda šljiva 6. Da. Ajde. Halo. Zakrejem uši malo. Reba mora da Gdje si? Tamo uopšte nije gužva za muške. Dobar dan. Volite. Takvi će vam ostati. Takvi će vam ostati 10 dana, neće biti u meni. Nema ništa, samo Ako ti se dopao ovaj video, klikni na subscribe i zaprati me. Ako ne, hvala na gledanju, pa vidimo se.